mrežu i šovnju, čuti što radiš u nas. E, kako je on ovo napravio, kako se želeo vidim, kako se sve funkcionište. Vidi jasno, sad mi je jasno. Nema, nema da briniš, nada. Ej, samo izvolite ovaj. Ja sam slobodan. Ti si slobodan. Odi, Žarko, s nama, slobodno. Što? Ti si slobodni umetnik. Ali sve se to razumije. Tako, vreme došlo. Bacite. Ovo je da budem u kadru. Bidem u kadru. Moram je da prebacim ovaj... Evo viš što je ova slika što sam videla, vidi kako je lijepa. Ne, to je iz vremena kad smo se upoznali. Da, da. Ona je imala 17 godina, ja 27. Ja, ljubav. 81. godina. E, ja naočare nisam pamatila, to je sve ja moja. Imam, mrzim naočare. Ne volim ih ni ja. A ja moram da podelim i kod jedne i kod druge i ovaj... Koliko mi imamo vremena, nemoj ti... Ej, koliko ima piva, toliko ima vremena. Sreće, ljubav. Pa ne, molim te, aj. Ne, ne pričam puno, ja nisam neka pričalica. Moraš da me pitaš da bi pričala, ja nisam neka pričalica. Pa ti, umeš da pričaš, sve smo slatko. Može ti kad mi poznajem. Ajde, ti, moj. Svaka ti kreneš da pričaš, ja ovo, ja ono. Ne, treba ništa da ovaj... Evo, ljudi već gledaju, ljudi su već uključeni u program. Šta je, bro, još imam komentara, čoveč. Ima i... Normalno, nismo ni trekli dobroveče. Pa, evo, pa čekaj. Nije valjda da je krenulo nešto. Pa čekaj, kako molim te, evo, tamo Beker već pozdravlja, molim te. Ja sam vas malo šerovala sam. A jesi i ti? Mislim, tek sam krenula. Nije zvao, jad još. Evo i kod Nadje da prebacimo. Tako. Nada moja... Blažem među damama, kaže Radmila Dečernić. Naša drugarica. Ta je ljubomorna. Nije, to je naša drugarica. Rada, Radmila... Šalim se, šalim se. No, jedna gospođa... Pa zašto za nej, ja nemam ništa... Dušica je sa mnom u školu Dečernićka išla. Ja nemam ništa protiv, samo da... Pa tako mi tura, pazi, ja u... Evo, živam sa dve čerke, sa suprugom i sa kevom. I dve mačke. Tako da... Mačke? Da... Ja nemam ništa i to neću. A ja bi kuće ne da Žarko. Evo da. Miroslava Mišića. Neki pozdrav, ona je u Parizu, ako se ne varam, u ovom trenutku. Dakle, evo, pravo vreme, pravi trenutak, 2-3 minuta po južno-banatskom vremenu, ovdje kod nas do 21 sata. Ne kasnimo mi, nego smo čekali da se vi skockate, da priđete i da krene ova emisija i gostovanje. Da, da, pa da, bili smo na benzinsku pumpu da natovarimo malo, da tankujemo, da bi krenuo ovaj večeras autobus naš i vaš. Zašto autobus? Pa zato što je Darinka večeras ovde sa nama i vama. Ej, da, a ko je konduktorka? Pa Nada, evo mi. Daj karte na pregled. Da, karte na pregled, a ja i Meda, Dada i... Žarko, i Žarko, tu smo, da poguramo stvar, mislim, eto tako, nema da brinete, sad ćemo mi da krenemo, evo, ček samo da vidim ovde, ovi komentari, moram da pozdravimo ljude. Je, ovo i sve ko bude ozbiljna, kamera ide, pogleda. Ide ton, ide slika, realno vreme, kažem vam, danas je 10. Ona parada pobede i dan pobjede je prošao, a ovo je jedno veliko, nikako da napravim, ej, Gačić, naš drugar Vojega. Ej, doći ćemo na onaj teren tamo da pogledamo onu novu zelenu travu za Gagu, Zario,
molim vas, aj devojke, pomagajte da je dobro večer, lepe moje vide. Radmila, molim te, hvala u njihovo ime. Evo, Vojislav Poša, imamo Dragutina Prpić. Moramo sada da pozdravimo. O, Bilja Đurić, da. Evo naša druga, Nemanja Rotar, naša drugar. I tako da je, dakle, pravo vreme, pravi moment, da krene još jedno izdanje naše i vaše večerašnje Web and TV emisije. Marko je tu za kamerom. Za kojom kamerom? Ova je jedna jedina koja je ispravna. A ne, mislim, šta da radimo? Snalazimo se, eto tako. Imali smo par komada, ali... Nalazi je fina. Za sada imamo samo jedno. Čekaj, ovdje malo ova tehnika naša. Šta da kažem, radimo pomoću štapa, ali bukvalno štapa i kanapu i selotipa. Jer ne verite za selotip. Marko, dodaj mi, molim te. Pogledaj šta je srca. Ej. Lav, lav. Molim te, ej, ako ne veruju. Znate šta, dragi prijatelji, ako je neko raspoložen, neka knjižara ili šta ja znam, ovi sa buvljaka, mogu da nam budu sponzori, mi će da ih reklamiramo, da nam daju ovaj selotip. Jel Dada, Dada sama finansira, ovo je samo finansirajuća televizija i Dada kupuje, po majke mi mislim, ovo nam dao Gule iz Starčeva, ovo nam dala Gitar Art, Stalak, Toza Light nam dao reflektor i mi imamo, i Dada nam kupuje ovo, i Dada nam kupuje selotip. I to radi, pazi. I radi, pa jel vidite, ima slika, ima tom, šta ćete više. Dakle, dobro večer i dobro došli. Evo, kao što vidite, na malim vašim ekranima, gdje god da ste, u ovom trenutku naši vaše večerašnje gošće, ja ću malo zaboraviti da kažem, Nada Stankić. Ne, nego Darinka Stankić i Nada Kljajić. I pozdrav za naše ljude u dijaspori. Kad smo se dogovarali pre jedno desetak dana, kaže Darinka, pa kako? Pa rekao nešto, kako? Lepo, dualno. Pa je tako. Evo, ti si sad došao ovdje na ovu našu televiziju da se dualno obrazuješ. Mislim, molim, lepo, nema problema. Lepo je vidjeti te pre desetak dana. Mada si sad nisi u autobusu, ali autobus je tvoja ljubav. Kako, bre, na koji način ti stiže do autobusa? Recimo, je to ljubav iz srednje škole ili... Ne. Ako budem počela od početka, bit će jako dugačko. Nećemo mi tako nadugačko. Pa neću. Pa dobro, ajde, počet ćemo ovako. Pošto sam bila samohrana majka dvoje dece, krenula sam švercerskim putem. Puno sa autobusom išla, puno sa družila sa vozačima, sve muke s njima prolazila i to se meni jako dopalo. E pa sad ima tu još, ali to ćemo sve da preskočimo. Bilo je divno, lepo, krasno, bajno. To ture bile do Trsta i nazad, a? To su ture bile... Turske ture. A, turske, znači... Do Istanbula. Do Minhena, do Amsterdama i tako. Svaka čast. To su bile ture, malo žešće. Ali je bilo lepo. I zato sam krenula da polažim i lepo položila. Imala sam dobre prijatelje u ATP-u. Pokojnog Vujicu Đurišića. Bogojevića, Topalovića, Savanovića. Svi su oni bili dobri momci, mali Stevović, Kostić. Imala sam par dobrih drugara. A čekaj, izvini da ti pitam, a to nije imalo veze sa osnovnim obrazovanjem, srednjom školom koju si završila? Naravno, išla ekstra, završavala saobraćajnu zemlju. Pa to je baš bilo onako... Išla sam mjesto, prvo 9. i 10. pošto sam završila samo 8-godišnju školu, pa sam išla 9. i 10. pa sam išla u Zemun za 3. i 4. saobraćajnu završila, pa onda krenula na polaganje
si i pa di. To je velika ljubav, Džeko, bila da, dve godine borbe. Mogu da zamislim. A gdje si polagala ovdje u Crvenoj zvezdi, a? Signal. Jeste. Moša iz Dolova mi je bio instruktor, on se uvek smejao. Ja, kad sam vozila kamion, pa to je bilo padanje. Bilo lepo, da. Imala sam veliku želju. Svi su oni navijali, svi su oni mene obučavali, svi su oni to želeli da ja uspem, ali prvenstveno sam ja imala tu najveću želju da ja to... Završiš. Tačno tako. Mogu da kažem i da je, kad sam konkurisala prvi put, evo to je bilo od 106 kandidata jedina koja je prošla sa nula na testovima. A čekaj, i kako, ne prime kako... me, dobijem šut kartu. A čekaj, kako izgleda ta scena? Zato što sam žensko. 110, 109 muškaraca i jedna ženska. Tako je. I kako izgleda ta scena ovaj? Prelepo, eto, upravo sam sad objasnila, muški šofinizam. Da. Ta žena ne. A i danas je ta žena ne. Ta žena da. Sad da. Tako je, I kako si ispred, kako objasni nam ono, ko riba na suvom ili... Htela sam ja i da tužim ATP i svašta je nešto bilo, jer bila sam ljuta. Naravno, ostvariš najbolji, svi ti čestituju, svi te ljube, svi te pozdravljaju, ti rasteš i onda dobiješ... Kaže Bilja nema prijem, zašto ne? Nema prijem, Marko. Čega nema? Kaže nema prijem, pa da li ima prijem? Ima prijem, pa si gledaš na ekran. Pa da, ona, kaže Bilja Đurić, ovaj, kaže ne, nema prijem, molim na zlatu. Pa to je za nju nešto, ne? Kod nje, verovatno. Pa evo... Čekaj, koje je to doba, koje je to vreme, godina? To je 92. bila. 91. Mm-hmm. 91. Sankcije kreću, tako je. To je to, baš to. A čudi me da nisi ovaj tako razočarata krenula da voziš, da im dokažeš pa da voziš tank, a? Bez veze, što da ne, a? Išla sam ja u Vršac. To je nešto tu. Išla sam ja u Vršac, stala sam ja da pilotiram. Eto vidiš. Ali nisu primali sve do 28. Molim vas, a i vi pomozite mi ovako malo u komentarima. Ajde, hoćemo. Evo, Lela Stojnova. Naša Lela, pozdrav. Kaže, kakve veličine od žena su večeras Džekini gosti. Pozdrav za sve. Ljubimo te, Lela. Pozdrav, Lela. Smok. Lela je bila ovdje. Jeste, pratili smo je. Tri puta i eto, mi lepo sarađujemo. Lela, molim te, onu, imam jednu diplomu tamo, zakonicu, prvom prilikom, ali svečano da dođe Lela ovdje. 15. maja radi koncert u Domu vojske, povodom dana porodice, pa je to povod i dođe gost. Tako je, to je jako lepo. Pa i prošle godine su imali isto koncert. Pratiti. I šta kažeš, a zanosila si se, znači... I avion, a? Samo da im dokažeš ovaj. Naravno, zbog muškog šovinizma. Da. Svinac. Misliš, samo muškarci mogu, ne mogu sve. Žena odinata. To. U stvari, svi kažu da sam muško banjista, a ja sebe vidim jako kontra. Da, ne, uopšte nisi muško banjista. Baš si riba, hoću veći mačka. Pazi to javno. Pa šta me briga, što se rekla loše? Se zaljubi koji je stranger. E, nek se Vodra stranger. Džuna. Evo, pošto ide ovako preko interneta i van Srbije, tamo jednu stranca da nađeš. Imaš nešto... Imaš nešto lepo za... Prikladno. Ja svašta imam lepo. Ajde, ubacivat ćemo se mi jedna drugoj. Hoćete da vam čitam? Naravno, bre. Ovo je o medijima. Zgažen si svete, od glave do pete. Radosti više nemaš, u samoću samo sažaljujući dremaš, loše kopije voliš i poštuješ, lažne, masne, ironične snove snuješ, jer si se svete odavno napio sete, još dok si u pelenama bio nesvesno dete, kada su te izbombardovali javnim glasilima, glasilima koji su sve samo ne svoji, jer da su tvoji bili bi voljda bolji. Danas se ljuljaš ispred ekrana i tu verno čekaš da pristigne hrana, hrana bez koje ne možeš više,
Hrana koja tebe sistematski siše i od tebe svete, preti da ostane ljuska sama, kada će naprasno zagospodarati tamna tama. Ali svete, nakon nje, ipak može doći svitanje. Pa ti svete vidi šta ćeš i da li ćeš i dalje da kaplješ i intravenozno medije da primaš i preposlušno glavom da klimaš. Umjesto da shvatiš razlike suštinu i ne dozvoliš taj spektakularni ulazak u tminu, kada još toliko toga učiniti se da i da za svaki propust postoji nova nada. Nada kao ključ i beli put, nada kao iskreni javni sud, sveto što je zbog ličnog nemara zapustio svoju unutrašnju suštinu i kao izlaz za sebe pohrlio u tamnu tamninu. Ne bi li tako opravdao sve? Umjesto da sebi da malo tople nade, hej svete, šta ti rade? Hej svete, šta ti to rade? Upravo to. Pozdrav, šta ti rade? Kaže Jovanka Ziljkića Cica, pozdrav Seku. Hvala, hvala, hvala. Pozdrav od srca. Evo, pozdravimo Zoke Bečeskog u Kanadi. I tako ovaj, malo u ovom autobusu koji, bez voznog reda. Dalje, bez voznog reda. Tako idemo, je, idemo, to je najlepše. Idemo opušteno, dalje. Ekskurzija. Dakle, ništa tenka, nego okreneš u Vršac u pilotsku školu. A? Nisu primali. Kaže, da. Stara si 35 godina. Kako stara ako znaš da voze, brate. Pa nisi probala da budiš stjordesa, recimo? Ona, to mene privlači. Pa nema veze. Nema instrumental table, nema ručke, nema drža... Ne, pa ne, odiš u pilotsku, budiš kao pilot, recimo, znaš, ono, odiš... Kao? Da, dobro, meni da, bilo da, i ovo. Pilotirala ja, brate, šta da ti kažem? Prva žena Južnog Banata, dosta. Da, da, dobro, ovaj. Nego, e, baš me zanima, a kad dođe taj moment, ono... ovaj ulazak, kad ti primiš? 92. godine me primili. Muka, odeš muškarci u rat, a? Ne. Morala sam da budem malo bezobrazna, evo sad javno pričam pred svima i nek svi čuju i znaju Pančevci da je bio trnovit put moj ulazka u ATP-u. Morala sam da stignem do direktora, da pitam pokojnog Pero Greka i Mile Tomorca. Da li ja imam šanse da prođem, da konkurišem ili da se ne blamiram? I Mile Omorac mi jasno i glasno rekao, gospođo, ako da kažete ono što ste prošle godine, vi ste primljeni. Tako je bilo. A da li se ovi drugi muškarci dokazuju ovaj, po dva, tri puta? Verovali ili ne, kad god je kvar bio, znala sam da dođem ko svinja u garažu prljava. Samo da se dovučem do graže, da se meni ne bi smejali, bilo bi ono, haha, sek. A što oni ostanu na putu zbog jedne sajle ili opruge, to nema veze. Stoje pivu, piju, puše u kafanu i čekaju da. Ko će doći po njih. Naravno, a meni bi se smejali. Čekaj, ja ti pitam nešto. Ti kad ideš tako na posao, jel se dotaraš, lakirane nokte, šminka? Štikala sam ja bila, da. Ne, nikad se nisam šminkala. Pa što je kad si lepa, što nemaš potrebu? Naravno. Lepa žena, što je? Nisam nikad se šminkala, a pa čekaj, ne vidim potrebu. Kakav je to doživljaj kad uđeš u garažu, ono, kanal, levo, desno, pomiriše na ulje, pomiriše na... A kad uđem ja u motor, pa vezivam sajli koje je šta, opruge da bi izašla, pa mi samo da prostiš zadnjica napolje viri. Šta onda? A kakav je to osjećaj tamo? Divan. Sve mogu, ono što drugi ne mogu. A čekaj, je bilo to... Moćan! Je bilo to lakše, malo pre si ovaj, pominjalo one ture Amsterdama, Turska, yes. Minhen. Je bilo to lakše od nositi se ono po Evropi i Bliskom istoku tu ovaj, a? Pa ne znam ono. Da ti kažem, ovo je nešto što je ostalo u srcu. A pitanje egzistencije, ovaj, treba se boriti. Naravno, laktati, da bi uspeo u životu. I stalno si se dokazivala? Stalno, celom života. I danas. I danas! Recimo, pokvori se autobus, oni kažu, e, to Dara namjerno uradila je. I vi znate da sam ja znala na put da odem, idem za Zrenjanin. Da. Ja sam je tu i videla. Pukne prednja leva guma.
Sine, na putu, da. Strašno. Znate kako je to bilo lepo? Kad izađu kamionđi iza tebe, divota jedna. Koleginice, šta je bilo? O, pa baca. Nijednu gumu nisam nikad menjala, dva puta je pucala, ni ne. Oni lepo promenu, završe, spakuju gde dođe rezervna i na kraj bude ono, kolege, da se nađemo u Zrenjaninu, kod policije. Svi se parkiraju tamo i mi idemo na piću. Čekaj, čekaj, sad Nada kaže, tu sam te prvi put vidjela. Da. Kako si ti, Nada, doživjela prvi put viđenja? Prvo sam bila... Zatvorila oči, a? Ne, ja sam bila oduševljena kad sam nju vidjela kako vozi u autobusu. Normalno nismo se poznavali, onda mi smo se kasnije upoznali. Ali sam bila fascinirana da žena vozi autobus. Nije ti bilo strah? Ma otkud? Mene mi je bilo strah. Ja ženama više verujem nego muškarcima. Ja jednom kad sam moja sva sreća, sam se vraćao sa žurke. Bilo a bilo ti sve jedno. Sve jedno, znaš. Da li je žensko ili muško? Vozi majstore. Ono, vozi majstorice. Da, pa ne, ono više, ja sam majstorica. Rekao, dobro, pogod da si, vozi, idem kući. Ja, mislim. Eto tako. A inače, nisam imala pravo da kažeš majstorica. Majstorice su ti šnajderke. Majstor je vozač. Ti si vozač. Iako sam žensko. Mada je, znaš, ono, odmah mi je skrenuo, odmah sam sam sebi skrenuo pažnju, ovaj, bila je jedna dobra kondukterka tamo, znaš. Sve su dobre. I onda sam se prebacio u zadnji deo, znaš, tako da nisam obraćao pažnju, ovaj, bilo mi sve, ali posle sam se navikao, znaš, ono, to mi je bilo, ovaj, tako. E, ljudi, hvala što se javljate. Baš ste super. Ej, čekaj. Lepo, kaže, ja sam, vidiš, stala da pročitam. Kaže, cica. Divno. Kaže, cica, a kad seka parkira u autobus ispred prodavnice Bambe i utrči kod nas u banku da uzem malo parica. Jeste, tako je. Istina. Pozdrav za to. Lepo sećanje. Ej, pozdrav za našeg Batamića Milakova, kaže, pozdrav za neumornu ekipu. Pa eto, vidiš, Batamića, večeras imamo specijalne goste, malo da onu našu programsku šemu proširimo, je li tako? Yes, tako je. Tako je. I jedna životna priča, životna storija iz garaže ili Džadama Pančestera. I pazi, vozila si ne samo gradsku, nego i međugradsku. Gradsku nisam vozila uopšte. A kako sam ti ja vidio tu konu? Pa vide, zato što sam išla Petrohemiju vozila. Pa stanem tu, pa pokupim ponekog, pa idem dalje. Inače, vozila sam 11 godina ugovoren prevoz Petrohemije. Za Beograd. I to mi je bilo onako najlepše i najbolje. To sam najviše voljela. Jeste dvokratan rad bio. Kreneš, brate, pa nikada stigneš u Beograd po 3 sata, stari put, one i pa kolone. Pa kad su radili još put, pa kad se setim. Joj, 5-6 sati putujemo za Beograd. Ali sam imala dobre direktore, dobre putnike. Kad god smo ostali u kvaru, nikad me nisu ostavili, njih dvojica. Majke mi. Dva dobra direktora Petrohemije. Majke umjela. Divni su. Vozila si ovaj međugradski, a da li si međunarodnu ovaj ne? Neko? Pa da ti kažem, za vreme bombardovanja niko nije izašao preko grane nego ja. Eto, vidiš. Aha. A da li je proradio onaj... Muškarci nisu smeli da izlaze napolje, ne van zemlje. Čekaj, da te pitam nešto, je li proradio onaj švercerski pa naravno. Ali veruj mi, kad se sve smirilo i kad je sve prošlo, kad su krenuli moje kolege preko, niko se nije rekao, ej, stani, ona je išla onda za nas, daj da je povedemo da kupi nešto. Dakle, loše iskustvo. Naravno, niko se nije setio da kaže, ej, stani bre, ne. Ne daju u garažu, a hoće da se ogreba ovaj međunarodno, a? Da. To su se... Dobro. E, sad će Nada lipo nešto da nam pročita, da se mi setimo još nečega, nemoj da čitam. Da. A, gde je ovaj, Nada večeras ovdje sa nama, od kada ti ovaj, poetsko ovaj, književne vode, od malih nogu. E, pa da, kao i svako. Kao i svako ko piše. Ko voli da čita, to i voli da piše. Reci mi malo pre tamo u backstage-u. Dobro, u green roomu, dobro. Okej. Završila si ovaj u Zrenjaninu školu. Završila sam srednju, zajedničku srednju usmerenje, posle akademije u Kikindi i fakultet u Beogradu.
Jesi tad počela da pišeš? Ne. Počela sam da pišem kao klinac. Izdavala sam, objavljivala sam pesmice u Tik Taku, u popularnom Kekecu, da Dečije novine Polet. I tako. Ne svaki. Polet, nego Poletarac. To je bila emisija, ne znam da bi... Raša Popov je ti bio... Pa, mislim, susrela sam ga od dva puta u životu, on iz Mokrina čovjek bio. Da. Izuzetan pisac i čovjek, drug, sve, gospodin. Eto, objavila sam prvu knjigu 2004. godine. To je zbirka pesama za klinice, pošto sam ja učitelj. Ja sam pet knjiga objavila za decu, tri knjige za odrasle, ukupno osam. Imam dve književne nagrade i tako. O, lepo. Čekaj, naša bre, nada. Gde kažeš to, kako to sa dečicom sad? Pa lepo, divno. Prosto pedagoški Jeste. Jel ih obraziš malo dualno, ideš na književnost ovako? Da, naravno. Učim moju decu da pišu knjige. Pa da. Imam i nagrade što se tiče tog nastavničkog rada. Dakle, mogu da budu ovako spremni za život, ne samo usmereni, nego... Učim ih da vole kulturu. I da budu obrazovani u pravom smislu te reči. Da se ne bave samo internetom, kompjuterom, jer je to dobra stvar. Ali je lepo osjetiti miris knjige i čitati lepe redove, pesama. A čekaj, pitam, u školi ima neka sekcija književna i tako, recitatorska? Ima, dramsku, tako je. Ja imam, držim i lutkarsku, dramsku sekciju, tako. Radionice. I kako klinci to prihvataju? Lepo, pa deca, zavisi kako se ti postaviš prema njima. Ako ti se postaviš sa ljubavlju i sa pažnjom i sa uvažavanjem, onda oni to prihvate, tako guraju dalje. I hoće, sarađuju. Deca su super. Nema tu šta. Ej, pozdrav za Joleta u Nemačkoj, ona nas gleda u ovom trenutku. I pa ide da čujemo malo, rane radove malo. Imaš tu neki rane radove? Pa dobro, ovo zbirka pesama, ja ne objavim zbirku pesama tako za godinu dana. Ovo su pesme koje su se skupljale godina, pa sam objavila. A inače, pišem romane za decu, ali to za malo stariju dečicu. Ovaj poslednji roman koji sam napisala je priča o Lari, to je istinita moja, mislim, neka fikcija koja je prožeta u stvari istinitim događajem, jer u mom selu, ja sam iz Baranda inače, živjela jedna kuća koja je došla, Keruša tačnije, Labradorka, nema pojma odakle je došla, pošto su sad vidimo puno pasa lutalica i po gradovima i po selima, tako i ona došla u Barandu i onda sam ja izmislila priču kako je ona došla do Baranda i šta se na kraju desilo sa njom. Ona je naravno stradala, ali mi je strašno teško pada u stvari uopšte taj naš nemar prema psima, eto, prema životinjama uopšte. Jer smatra da čovjek koji voli životinje, voli i ljude. Pa je li imaš ti neki kućni ljubimci? Da, imam tri mačke, macana i ciciki i nucu. Dobro, stani se, nemam ni jednu. Znači ja ne volim ljude. Ne, to nema veze da ti moraš da imaš životinje, nego da voliš jednostavno. Daro, molim ti, pošto imam ovdje pozdravi za tebe, možeš ti pozdravljamo. Slavica Šerban te pozdravlja, kaže pozdrav za Seku, najbolje buzače. Hvala lipo, hvala. Pa pročite, nisam samo ja ovo. Koleginice, hvala. Kako kolega? Kolega! Pa trudi se uvek kad se slika da sedne za volan i duvati volan. To. Moja Slavica, duša od žene. A jel vozi ona? Ne. Ne, ali samo za slike. Njen tata je radio kod nas u ATP-u i ona ti je, kako se zove stranica, ona drži ono, naše Pančevo, je li tako beše njena stranica? Da. To ona drži, otvorila je stranicu. Pa evo da čujemo Nadu, a? Šta kažeš Nadu? Šta? Pa šta? Čitam. Pa ajde vidimo da li znaš. Pa dobro, Dade sprema palačinke, znaš. Može! Ne trebaš ovoj kuhinji. Nešto jako ozbiljno, nešto baš neozbiljno. Jo, baš vam hvala svima kako se javljaju. Baš je ovo tako lepo, interesantno. Baš lepo. Samo vi javljajte se. Pitajte ako vas šta interesuje. Da se mi odmah odgovorimo. Malo sam neozbiljna, oprostite mi. Pazi, ovo je neozbiljna. Hoće to sa godinama. U tome što da smo ozbiljni, mi ovo ne bi radili.
i samo neozbiljne stvari. A s obzirom da je razlika samo godinu dana između mene i tebe, baš smo generacija. Neozbiljni. Neozbiljni. I treba da ostanemo... E, vi iz 50 i neke ste, uf. I treba da ostanemo neozbiljni kad se družimo... Ne, nego smo mladog duha. Da, mladog duha. Ne interesuju nas godine. Mi smo ovde kao... Mi smo u lepim starim godinama... Ne, na početku lepih starosnih godina, je li tako? Ni na početku. A nećemo da budemo stari. Hoćemo da kaže, budemo mladi. Kaže Jovanka, kaže, ja sam iz Barande. Aha. Veliki pozdrav za Džekine goste, posebno Barandžušu. Pozdravljamo Barandžanje. Ajmo na do ovaj. Ja sam iz Barande. Barandžušo. Da. Da. Da, to vidiš. Najbolje selo, na najbolje mesto. Hoćemo nešto pročitati? Naravno da hoće. Misli. Misli zapisujem često jer smatram da mi nije mesto samo u mojoj glavi. Misli su važan deo našeg postojanja. One su deo jave našeg života, kao i dela kada se sanja. Možda je da mi, dobro je da misli jedno drugome ne možemo čitati, zato što se još uvijek ne umemo kontrolisati. Uvrede bi vrlo lako tako izašle na videlo, a to se sasvim sigurno nikome ne bi svidelo. Zbog misli bi tada izbili nemiri i niko ne bi mogao da nas miri. Jer bi čitajući misli jedni drugima zaključili da niko ne sme biti vođa ljudima. Ipak, najbolje je da misli nikome ne čitamo, već da za razmišljanje kulturno pitamo. Samo iz tog razloga ja svoje misli otkrivam vama, jer mi se ne dopada kada sam sa njima predugo sama. Bravo! Možda se brlja nešto. Divno! Ovo je baš bilo dobro. Ima jedan pozdrav iz Čikaga. Pozdrav celoj ekipi. Ekipi Ljilja, Ljilja Badrić, da, kaže, nekad je moj tata radio ATP-u, Ljubomir Badrić. O, lepo, lepo, lepo. Sećaš ove? Ne. Pa verovatno u penziju. To mora da je već pre mene verovatno bilo, ali sve jedno. Lepo je što se javila i lepo je što je to. Podsjetila se ipak. Jela je, odhranio je ATP-ski hleb. E, molim te, Nado, ovo se odnosi na tebe. Šta? Izvoli pa pročitaj ovo. Lela. Duša moja, da čitam? Da, pročitaj. Lela, draga Lela, koristim priliku i da se cijeloj porodici Kljajić zahvalim u ime Obraševića. Veliki ljudi, veliki prijatelji i sve vas tako na okupu zajedno. Sa Džekom i Medom volimo. Hvala vam što ste tu na okupu naši prijatelji. Ljubimo te, Lela, hvala na divnim rečima. Hvala, Lela, lepo, lepo. Hvala, divna si. Ej, čekaj, oco, dogovoreno za ponedeljak. O, dolazi i ekipa, ima tamburaši ovde da pokidemo. U ponedeljak, ne odajem poslovnu tajnu, i oca zna, pa ćemo da s tamburašima. Ponedeljkom imaju muzičari slobodno veče, pa ćemo onda da odradimo jednu dobru svirkicu. Nego, čekaj, te pitam, jel ti se desilo nekada, molim te, Daro, ono na putu staneš pa ne znaš, ono, putnici negoduju, temperatura u autobusu 50-60 stepeni, pakleno, asfalt, usijan, a otvoriš vrata, napraviš promaju. Oni nervozni, pustiš grejanje. Oni kasni na posao, mala deca u bolnicu, levo, desno. Nisam ja nikad imala problema, imala sam divne putnike, hvala im jako. Kogod gledao i kogod čuo, ja sam stvarno imala divne putnike, niko nije ružnu reč mi rekao, niko nije negodovao, nisam imala nikakvih problema s putnicima ja. Ne. Dobijala čokolade, bombone, da ne kažem kroz sela kad krenem do Jerkovca, donesem kesu jabuka, krušaka. Kokoška neka, pile mešta. Naravno, pile ne, ali jaja je bilo. Svinče i tako je. Ej, gde pričamo o autobusu? Takvo iskustvo, nisi imala neku ponudu da radiš kao instruktor u nekoj autoškoli? Ne. Pa što te ne bi zvali? Ne, niko nije ni pitao nikada. Pa to bi baš bilo interesantno, zašto da ne. Recimo da obučavaš ženski kadar. Joj, što bi ja volela, ali za D. Pa da, ne. Za D. Nema veze, ja verujem da... Davala sam samo moj autobus za polaganje, to jesam, mislim, što jeste. I išla sa autobusom da bi polagali momci mladi, ali ne.
Niko me nikad nije pitao ništa, ne. Pa čekaj bre, ne bi bilo loše ako je neko raspoloženo ima auto škole, šta ja znam, malo te aktiviraju tamo, ono. Teorija malo prešla. Ono malo, da, može poligonsko. Za Nemačku, ja bi najradije za Deutschland. Pa ne, što govorim 100% Nemački, mogla bi za Nemačku, da onako. Ne, ja verim da mi to bio i marketing za neku autoškolu. Alo bre, imam ženu, ovo, bez nezim. Koja bi? Uopšte se ne znam, ja predlažem. Ali da ti kažem neko, ja nešto, hvala vama, to je divno. Ali ja sam otišla u penziju, da uživam bre. Pa kako ovi penzioneri što radi na bubnjaku? Samo neka rade svi oni. Moje treće doba je za uživanje. Putujem, Nemačka, Italija, Belgija, Švajcarska. Tu još kad bi našla. Seka internacionalna. Naravno. A zbilja, 99,9 govorim nemački što se tiče nemačkog jezika. Tako da je meni u suštini mnogo lepo preko. Pa nađi još ono, neku šemu ono, za odlaze. Pa trebala bi da nađem nešto tako, a? Pa dobro, to nije loše, to bi morala da razmislim. Ano, s obzirom da je ovo i televizija, koji u stvari program. Televizijski program, da. Yes. Čekaj, možda evo imati naš šanse. Bata Žule, ovaj. Jao, pozdravi ga, divno. Pozdravite ga vi šta ja. Neki dan smo se sreli, baš smo se lijepo vidli. Pozdravili nas Odaru. Pozdravi za suprugu Žule. Jeste, za Nadu, puno pozdrava za oboje. Ovaj. Čekaj, ja te pitam nešto. Te tvoje radne obaveze. Da. Te dvokratno radno vreme, da. Se to odrazilo na porodicu? Pa jeste, to jeste teško, ali imala sam divnu majku koja mi je čuvala dece. Ja sam inače bila samohrana majka sa dvoje dece, naravno. Da je lako bilo, nije bilo. To što sam ja vedrog duha i što sam taka kaka sam, to je sad već nešto sasvim treće. Ali imala sam stvarno divnu majku koja je pazila moju decu i mogla sam stvarno da radim. Ja sam znala sa linije da odvezem svadbu i ujutru da spavam u autobus da bi dočekala liniju, da idem na liniju. Mislim, težak je to posao za ženu. Težak, ali eto, koliko si provela ovaj? Nisam puno, nekih 17 godina. A čekaj, ništa beneficirane staž? Ima beneficije. Dobila sam beneficirani radni staž za te godine. Jesam. Inače, ja sam u penziji od 53. godine moje. Evo, 10 godina sam navršila penzije sa 38 godina radnog staža. A čekaj, to je... Ja se ne razumijem u to pravo da ti kažem. U tom, pa, za žene, ovaj... Ili za muškarci? 35 godina radnog staža i 53 godine života. To sam morala da imam i otišla sam u redovnu penziju s tim. Što sam ja radila u Nemačkoj 11 godina, to tek kad budem bila 65, dobit ću penziju, ali mi se godine priznaju u radnom stažu. Pa je bilo ono 20, koliko u Srbiji imam radnog staža, bilo je 25 godina, plus 3 godine beneficije, pa su izračunali 28 godina radnog staža, s tim što sam i preko imala 11, tako da ja ukupno imam 38 godina radnog staža. Ovdje je kod nas neko pribacivanje tog beneficiranog radnog staža, ako nemaš pun radni vek ovdje, prebacuju ti taj radni staž, produžuju ti godine radnog iskustva, ili kako bi se već nazvalo to, ne? I tako da sam dobila upravo to što sam rekla. Ćemo sada pređemo malo na književno veče. Naravno. Pa malo, autobus. Pa dosta, pa naravno. Da, autobus. Karta, vadite karte. Da, vadite karte. Idemo književno. Imaš nešto lijepo za autobus? Morat ćeš da mi napišeš nešto. Nemaš. A ima za sinobus. Imam za ljubav. Nada Ranković je napisala za mene divnu pesmu, moram da kažem. Pozdravim i Nadu. Nardu Rankoviću, jeste. To je moja koleginica, draga i dobra kondukterka, ali prvo dobar čovjek. Evo, Rajko, da pozdravimo u Rimu. Draga moja Nada, ako slušaš, sve ti je jasno. Melu, gospođu Melu, da pozdravimo. Pa daj molim vas malo
Ovo se odnosi... Ajde ti ljudi malo, ajde te. Evo i našeg da vidimo šta će brata nam Branka. Pišu. Dobro večer svima. Evo, pročiti. Divno, divno, divno. Molim te, nemoj ovoj, nemoj ovoj. Ja baš ste divni. Divni ste i vi ste divni. Da. Dakle, Nado ovi... Ja baš se radujem što sam večeras što... gost kod Đeke, verujte mi, srce mi je puno. Malo si bila skeptična, ja kažem, jesam. Nemoj, to je kao da sedimo sad tamo u backstage-u, u salonu broj 1. Jesam. I pričamo, slučajno uključeni mikrofon i kamera i to. Opušteno. I to je to, pozdrav za našu Ljilju Šupicu. Ajde malo poeziju dok je ovaj autobus. Tako ja mene pitao prvo njegovo uključenje, je li Medo će to da radi? Jel tako bilo? Ovo je njegovo pitanje. Naravno. A ono se samo širi pa se širi, jel da? Pa da. Evo, na checkpointu smo, pa ćemo malo da, malo poezije, tako. Može. Evo malo ljubavnih pesama. Nedostojna pesma. Poklanjam ti pesmu nedostojnu, jer si važan mojoj tužnoj duši. Svakog puta kada te s drugom vidim, moj se svet u mračni bezdan sruši. Iako me ne znaš, nije važno. Ja sam tebe dobro upoznala, hodajući za stopama tvojim, prateći te tako radoznala. Poklanjam ti zato pesmu ovu, pesmu što je moja duša svila, nedostojnu jer me ne znaš, dragi, da bih tvoja i ja draga bila. Bravo, jedan bravo, aplauz. Divno. Aplauz, aplauz, jej. Bravo, Nado. Čekaj. Ali ja sve to sam slušala, je, tako da mislim, da se ne iznenade ljudi što ja to tako, ja to sve znam, pročitala i sve čula. Daro, moram da te pitam nešto. To tvoje odrastanje ovdje, si išla na igranke? Jao, pa i nisam. U moje vrijeme, ne, u moje vrijeme je to bilo jako lepo i zanimljivo. Kad te roditelj kaže ovako, možeš, u pola osam ideš, u osam da si kući. O, i onda ujutru. Pogleda... Ujutru šta, pola. Ne, uveče. Izvinim. Jer tato, društvo ide, mogu, možeš. Pola osam. U osam da si kući. Kuku me. I ja siđem dole i sedim ispred zgrade do pola, do 8 sati i onda dođem gore i oni svi odu u studentski, a ja u krevet. E, tako je bilo. Studentskom... E, zato sam se udala u svoje 17. Da bi dobila krila. Vidiš kako roditelji nekad i greše. O, ne da nekad, nego obavezno pogreši kad to rade. Da to nisu radili, ne bi se udala u 17. Ej, Verko, da pozdravimo u Čikagu našu drugaricu. Pozdravim se. O, evo imam pozdrav od Miljana Đekića, rukometaša. Divno, divno. Đeka dolazi u junu, pa će da nam bude gost ovdje. Divno. Ostala sam bez reči koliko ovdje poznatih likova imaš. Stvarno. To su naši sugrađani. Divno. Da li ovdje, u gradu, negdje šire po Balkanu, ili koje kude po svetu. Evo vidite, od Čikaga, Minhena, Rima. Divno, stvarno divno. Ostala sam bez teksta. Ovo da mi neko rekao, ne bi verovala. To za... Stvarno, ovo je divno. Ona je i dalje skeptična, pazi. Jeste, da. Kao, ovo su, da. Ovo su lažni profili, znaš. Marko odande... Treba malo više vremena se naprave. Kaže, Verki... To ja preko tableta ovdje pišem. Kaže, stiriš, kaže Verkica Smok. Verka, a šta kažeš što sam danas izbacio onu šemu Warholovsku, a? Verke, Gaga, Marilyn Monroe, wow. I Jacka. Uuu, Warholovska, pa što, misliš da se zezam? Uopće se ne zezam. Pa, od njega je sve krenulo. Gledaj, evo sad, Verka, šta kažeš, kako smo šemu imali? To je moja školska drugarica. Ona živi u Čikagu već 35-40 godina. Samo? Pa da, Verka, Vera Roganović. I i nama je jedna naša drugarica napravila to i mi to vrlo rado puštamo, mislim ja napravim kombinaciju određenu. 5000 prijatelja. Pa mi smo profesionalci. E, radimo ovaj posao. Čoveče. E, radimo ovaj posao. Samo nekih trećina sad tu. Pa. Divno. Da, pa vidiš moje... Novo zvanje. Pa malo me zvanje. To se tiče medicine duše. Ma da, pa rećemo... Alternativa, to je najbolje. Lekovita, vrlo. Znaš, pre x nečega, u ovom gradu, jedan čovjek
Evo, vidite, evo, u vrholovskom stilu. Da. Evo ovako, ovako to. To je izgleda. Ovo je Gaga koji živi u Belgiji, ovo je Verka u Chicago, ovo je naša drugarica Marilyn Monroe, ovo je That's My... Da. Oni to tako uradi. I slušajte, jedan konjokradica iz nekog X grada u Šumadiji došao i postao vlasnik ovde. I on je napravio jedan prijem, pošto je kupio ovde jedan objekat i jedno preduzeće i on je pravio koktel. I mi, ja sam bio pozvan tamo i upoznavanje sa njim, ja kažem nešto, dr. Jack, otorino rock'n'rollog. No, posle jednog pola sata dolaze dva njegova buzdovana ćelava i kažu oni meni, ej, pitao gazda, od čega si ti doktor je? Reku, pa, mislim, motorino rock'n'rollog. Kaže on, voli, on doktore, kaže, ceni, znaš, volio bi malo više da se upozna s tobom i ja dođem i objasnim o čeha, lečim dušu i telo, tubo, folk, zagađenosti. Ali od čega je on doktor? Masan, onako, sav, koju kradica, bre, sa šabarskog vasara, bre, ali... Jo, jo. Ili iz debeljače, mislim. Šatoračko. Alo, bre. Mislim, super drugo, kaže naša drugarica Verka. Ej, pozdrav za Ljelju. Eto, šta ti kaže, mislim, to takva tura. Znači, igranke ništa, ovo, da? Ali zato sad... Sad ide igra, cupka. Što si propustila sa 17, sad guraš u 33. 33. Aj, nemojte sad tako, onda idite na 30, bolje. Pa dobro. 33 je puno, 63, mislim, nemojte. Ajde, idemo na 30. Na jednu nogu, 30 na drugu. Dakle, sad si se bacila na igranke. Neredovno, ali se trudimo. Da. Malo. Kako, gde i s kim, ono? Mešano. Evo, sad će Nada da ti otkrije tajnu, pošto se družimo manje više tu četvrtkom, idemo u domu. Volimo da cupkamo. Ali najlepše su mi žurke kod Nade Kljajić u Varandu. A kad je to kod Nade? E, to kad bude bilo, to moraš da budeš tamo. Pa da napravimo jedan live. Tako, jel može tako? Može. Eto. Znaš kako je to lepo, ja... Imaju divnu halu. Mnogo puta sam išao... Za zabavu halu. Za zabavu. U Idvor sam išao u onaj kafić kod Belog. Au, tamo smo se družili lepo. E, to mi preko dana, znaš, Belina zove. I subotom, nedeljom, ono, pravimo žurku, motori, dva, tri benda svira, dok se nije, mislim... Pa da, to što se desilo. Da, što se desilo, to je već neka druga priča, ali to je bilo pre jedno 15. Mi smo blaži u toj nekoj priči. 15. godine, ne, nema veze, ali mnogo, mnogo je lepo. Jeste lepo. Čekaj, Vrim, hoćemo malo poezija. Može. Evo. Hoćemo u Vrabac. Evo Vrabac. Mi uvek zaboravimo na stanarice, oduševljavamo se sa selicama, ja sam malo stanarica. Vrabac. Promrzo Vrabac na grani ćuti. Naježen tužan, ponekad žmirne. Da se zagreje zaluce, trudi i vetar mu smeta kada pirne. Pahulja nežno maziše grane. Zbunjenog Vrabca sakriše svog. Nehteta zima skoro da stane i bledo sunce gleda ga mokrog. Kroz prozor tople i tihe sobe posmatrah sneno taj Vrapčev jad. Vidim da nije ni okom trenuo kad pored zime kida i glad. I sad ponekad na grani goloj ugledam pticu smrzlu od studi i ona je isto pronašla spokoj jači od zime smrtnoj konudi. Bravo, bravo. Divno, nema to šta. Nego čekaj se, evo tu, na ove sportske aktivnosti, to, a? Pucanje, nek priča vela za pucanje. Daj, malo streljane, a? Naravno, ajmo svi kod Siniše. Znaš da mu je bio rođendan juče? Naravno, čestitam. Ovo je prilika da mu čestitam. Ja ne, bio mu je rođendan, bio mu je. Danas nam je divan dan, ajde pevat ćemo da... Juče ti je bio divan dan. Siniši Veljković, da čestitamo rođendan. Evo, javno ovako. Svako dobro. Bio tamo Mile Ugrin, bio Sima Gregović. I cijela ekipa, evo. Da. Nisi zvao nas. Doći ćemo mi sami drugi put. Ne treba da brineš. Znamo da je streljano. Tako. Nije se pomerila
od 1813. Eto. Pa neće ni u narednih ovih 200 godina i više. A s obzirom da ćemo mi da živimo jedno da, 60 još, mi smo tek na pola puta. Da. Stići ćemo dotle. Da, da, do Veljkovića. Naravno. Ej. Ovaj, i šta kažeš, streljanja, šta radiš bre tamo? Ja volim da pucam. Sve, koju, sve malo, muške kalibarsku, radi, malo. Volim malo, naravno. Nije, to je ono, kako bi rekla, spremamo se za olimpijadu trećeg doba. Mm-hmm. Duše za ove godine. Každa imaš medalje, žena. Pa šta se hvalim, s čime da se hvalim? Pa zašto da ne? Naravno, osvojili. Daro, pazi, to tvoje iskustvo, ova priča, možda postakne nekoga da ode, kaže ako Dara može, što ja ne bi mogla. Što ja ne bi mogla. To, naravno, Sateš? Naravno, okej, okay, u redu je. Slažem se. Jer ima mesto tamo inače, za našu generaciju. Inače, ja sam član u Karađorđevoj, to je u prigerontološkom, to je u stvari klub za stare odrasle lice. Tamo sam član i za njih sam i išla na olimpijadu. Oni imaju hor. Tri puta. I tu imamo ono brzo hodanje, šutiranje na gol, košarka, pikado, streljana. Šta da kažem? Znači aktivna si ovaj... Ove godine nisam nigdje aktivna, ove godine sam samo po zapadu. Nisam više nigdje. Ove godine pauziramo. A inače, do ove godine stalno sam bila, naravno. Doneli smo za Pančevo jedno treće mesto, pa smo doneli jedno sedmo mesto, pa peto mesto. Ali dobro. A meni za, sve je to lepo, dobro. Kad ima preko 120 ekipa, ja sam zadovoljna. Da je u prvih 10 sve je fenomenalno. Mi smo ipak treće doba, naravno. Lepo, zlatno doba. Naravno, druženje se lepa. Ajde bre da se vratimo malo, da reklamiramo to ovaj, u Domjena. Jel to može da dođe kogod hoće ili... Može. Da. Od Nade Kujić može da dođe ko hoće. U početku je to bilo ono... Pa to je već 10 godina kod Nade Kujić, da kažem iskreno. Ali prvo smo počeli u Mostemi, kako se zove ono na ćošku, Santa Lucia. Da. Prvo je tamo počela da drži kod Vlade, jeste. I onda smo krenuli, onda je ona okrenula, veliki broj je počela se javnja, okrenula je na Dom vojske i mogu da kažem da ima jako lepo. Nina i Dragan sviraju fenomenalna dva muzičara. Nada Popa zove. Nado nije još bila, Nada Popaz nije bila tu, ali Nina i Dragan sviraju sve. Znači imaju svoj, kako se to kaže, pomoste program od valcera, tango, sve. Kola, sve obilaze. Ili ima više muškarac ili žene? Pa podjednako. Podjednako je to. Mogu da kažem da ima tu i mlađih ljudi, tu s 40-ih, 50-ih godina, nije to više pa ne, samo treće doba. Ako pale muškarci, evo ja i Meda će da dođem. Konkurs je otvoren. Konkurs otvoren, može bre. Ja bi došao što ono rade ono. Naravno, opušteno. Znam sve igre. Recimo, poker, ajnce. To znam i ja. Jamb, dobro. Jamb. To znam i ja. A jamb ne znam je. Sve što treba, pa nauči, nije ti kasno. I ima pivo. Ja inače učim, naravno. Pa i, molim te, dolazim. Saj brez alkohol. Dolazim ovo, Medo, samo vi izvolite svi u programsku šemu. Morat ću da kažem gospođi Nadi da je reklamiramo i da ona zna koliko je reklamiramo. Da. Dobro, Dragan je većinom na Facebook, možda i on sluša i gleda ovo. I onda ovaj, odigrate, koliko to traje, par sati, a? 4 sata. Kad počinju? U 6, pola 7, pa do 10, pola 11. Ma ja rekao malo duže, meni je dok se ne krije na spavanje, pa dobro. Ti si naviku na ove noćne termine. Ja sam naviku na ove noćne termine. Pa dobro, možda, možda mi ako kasnije dođemo... Samo da znaš, ima tamo i rock and roll. Pa, zbog toga. Ima i twista. 22 do 02, jel? Ja ću pričam sa ovom, da dođem i pustimo ploče tamo. Mogli bi neki da imaju... Mene Maksa, kad je bio direktor gerontološkog
gore. Maksa je divan čovjek. E, Maksa, karatista, moj drugar, on me zvao, kaže, deko, doneseš gramofon, ploče, pa ko nekad, jer razumem. A i on je svirao jer, svoje doba jer, nekad i on je... Jer dosta naravno. Njih je odrastalo tamo gde sam ja radio i sa pločama, znaš, tako. Ali tu atmosferu da ljudima dočaramo. I tako, baš... Ne bi bilo loše da... Pa što hoće? Možemo mi da dodajemo snimak ovog? Da bude na YouTube. Pa naravno. Na YouTube. Da. Ozbiljno. Na Facebooku. Bravo. Pa i kod tebe je postavljeno i kod Nade. Divno, hvala što tako, da kažem. Tako možete da se gleda. Čekaj, da reklamiraju YouTube. Čekaj. Ivina, moj kanal i ja imam kanal. Da me... Je li ima tamo... Ali ja ne mogu da uđem stavno na YouTube. Jel tamo dolaze brasni parovi ili ima ovako slobodni život? Ma još tamo dolaze. Tamo je prvo mešano. Krenulo da se nađe. E, mešano, udruženo. E, to... Pa čima ona ide solo, sve to onda jasno. E, to mene za... Jel ja imam nekog pored sebe? E, to je motiv više za motiv dolazak. Više. Naravno, znaš, opušteno, ne, ono, kao sad, ma joj. E, idem, ono... Znači ima dođe dosta... Dođe Nada i Žarko besparnik, tako... Besparnik, besparnik. Mi smo redki ti takvi u paru. Tamo znači, je obično sve besparno. Da, Žarko da. Ne ide bez Nade, Nada ne ide bez Žarka. Rasparenih ima... I to je lipo. Ima dosta, prema tome ovaj zvučna i video pozivnica i idemo u dom Jena vojske. Ja sam učio dom Jena. Kad je Đukić... Tako je, Đukić. Kad je Đukić, ja, moj drugar Milan ovaj, bio ovaj direktor. U to vreme, ne. Pa sam naučio ovaj... On je umro, meni se čini. Ne, živio je, molim te, nemoj ovo. Đuka? Da, Milan. Živi je zdrav. Dakle, eto, izvinite ako ste čuli. Eto, motiv više, raspar u pravac dom Jena. No, penzionerski, nego dom Jena četvrtkom od 6 sati. I idemo tamo. Pa što, idemo, da. Pa ja ću da idem što lepa je muzika. Naravno, lepa je muzika. Lepa je. I fini ljudi, veselo, yes. I non-stop se igra, nema sedenja. Baš i svira Dragan i Nina peva, mislim, stvarno proligaši su. I nema pauze, ono, da sednem, pa pušim, pa pijem, pa ne, non-stop sviraju. Baš su okej. Okay. Da, četvrtkom, mi ćemo jednu šemu prebacimo za petak vas. I dođemo. Jedan četvrtak, dođite da vidite. Pa da, ne treba tri puta mi kaži. Kad sam čuo ovu informaciju za raspar, dolazim mladim. To je bez veze, zašto ne bi došao, nema razloga, tako lepa. Još je pivo tamo, čuo sam po nabavnoj ceni, piće jeftino, idemo u dom Jena. Pa tako? Tako. A te sportske aktivnosti, kako se odražavaju na tvoje zdravlje sad, u ovim godinama, molim te? Jao, divno. E. Fenomenalno. Postalo je fleksibilnije. Naravno. Iako me ima. Znači, naravno. Moram da kažem još nešto. Reci slobodno. S obzirom da sam vegan. Da. Evo, znala je Nada da ću ja to reći. Nema veze što. Sve to utiče na svašta nešto. Mm-hmm. Inače, imala sam ja problema sa kolenima, sa člancima. Išla sam ja i na štap i svašta nešto. Život sam okrenula u onom smeru kom treba da ide. Da ne kažem 360, onda je, vratila sam se nisto, ne. Ne, u onom pravcu u kome je trebalo ići, osjećam se mnogo lepo. Štap bacila, folklor igram, i to sam do duše ove godine ostavila, zato što puno putujem, neću da im smetam. A inače isto, u klubu za starije odrasle lica, naravno. Tako da, ja sam super. Kao što vidite. Yes. Vesela. Volim te, evo ima vesela. Ja sam pozdrav. Baš vesela skroz. Pozitivna, uvek nasmejana. Evo Sneža Kato kaže pozdrav za Nadu, Seku i Džeku. Hvala, Sneža. Hvala. Drugarica naša, vaša. Divno. Jel imate malo poezije na Nada da u pauzi, a? Može ako ćete da odmorite malo po malo nešto duže da... Ne, tamo u domu je ona. Ne. Ne štete. A ne, može, mora da se zabavlja sa... Mora da se igra. Pa malo da odmori. To Nada poeziju kad pravi, to je nešto drugo. To ona pravi u Domu kulture. Se Nado Malek. Kad me pozovu, a baš i ne zovu, i ne zanimlje.
Ej, bila mi je Nada Malek sa Batezlajom, znaš, jedno divno veče. A ona je divna. Jedno divno veče smo napravili. Ja se nalazim u svakoj knjizi Nade Malek. Ja sam njeno večite inspiracija. A ona piše. Ona je divna žena. Da, da. Nas dve smo se upoznali u Vršcu. Vršačko pero misli da je u pitanju bilo. I onda mi je poklonila knjigu i ja se oduševila sa njom. Divna ženica, stvarno. Divan pesnik. Nadu, ovaj, kako je zdravstvene probleme imala, održava ovaj, ta pesnička aktivnost. Pa jeste, svako nađe neki... Svaki nađe, da, fetiš, da, svoj... neku zabavu, jeste, nešto, tako je, što ga nosi. Tako je. A to je jako bitno. Pa ću da čujemo malo, ako nema tamo Domijena, ima ovde. Ima ovde, ali ovde, mislim, ova, ovo sad što ću da pročitam, to je odlomak iz, iz romana Pisma Andriji. E, čekaj, samo nešto te pitam. A, ovaj, ko izdaje... Koji izdavač je ovaj? Izdavač je jedan divan čovek, tačnije jedna divna porodica iz Novog Miloševa, Banatski kulturni centar, to je privatni kulturni centar, izuzetni ljudi rade u ovoj kući i veoma se zadovoljna saradnjom sa njima, oni su divni ljudi, lepo rade, rade samo svoje, znači izdaju samo svoje, ništa nisu, mislim ima i prevoda stranih i tako, ali su vrlo interesantni, inspirativni, imaju puno saradnika. Radovan Vlahović je vlasnik, on je profesor književnosti, srpskog jezika. I veoma lepo piše, ima puno knjiga objavljenih. Mislim, mogu da kažem sve najlepše o njemu. A kako finansira ovaj? Oni finansiraju ili ti ovaj? Malo i ti, malo oni, a? Ili ima svašta, pomoć opštine, grada, pa ima, verovatno, kulturno-prosvetne zajednice? Ko danas zajednice? Tako nešto specijalno izdaje za kulturu? To je stvarno vrlo teško i retko. Ali verovatno da on ima neki način, ja ne, mislim, nije moje da ja to znam, da, ali da, dobro, pretpostavljam ja da se snalazi čovjek kako ume i zna. U današnje vreme je to vrlo teško. Ali svaka njemu čast što se, eto, trudi, radi, funkcioniše i negde svoje snove ostvaruje na taj način. A čekaj, kad pričam već o tom izdavaštvu, jesi člana nekog udruženja ovaj? Ne. Nisi ovaj, pesnik ili... To šta ja znam, nemam pojma. Koliko je to dobro, to opet snosi neke odgovornosti. Znači individualac. Pa individualac. Dok nešto ne formiram svoje. Atko znam. Pa ajde malo da, o tom potom. Da čujem. Vladimire, čuvaj ono oko, želimo ti brzo oporavak. Vladimir Delja. Ima jednu pa čmičak mu izletao tu pa... To namigne na sveštenika. Da nije neka sveštenica. Pa ne znam, otko znam. Sve jedno, neka veroučiteljka se kaže. Popravte me, popravte me. Da. Ne znam. Ajde, Nadice, pročitaj nam nešto, ajde, da nam padne nešto na pamet. Da se prisetite malo detinjstva. Znači, iz ove knjige Pisma Andrije, jedan odeljak samo. Radovanje nije radovanje ako ti lepo prođe, a da nisi okusio ni jedan jedini sladoled. Volim sladoled više od bilo kojeg drugog slatkiša. Sve ono što nam otac, sve ono što nam otac donosi sa vašara ili mati iz prodavnice ne može da se poredi sa sladoledom. Novac koji sam zaradio od proletnjeg okupavanja kukuruza od oca i branja višnjana za zadrugu volim da potrošim na sladoled našeg seoskog sladoleđije Slavka. Dešavalo se i da kada kod sebe nemam 5 dinara za kuglu sladoleda, Slavko kaže, daj mali jedno jaje za kuglu, a ja to jedva dočekam. Više volim da mi traži jaje, a ne novac. Stanko nema još uvek taj osjećaj i svaki dinar spiska na gluposti i nepotrebne stvari, a posle traži da mu dam bar malo. Stanko je inače njegov mlađi brat, Anđelo. Svakog dana oko 4 popodne mogu da čujem iz bilo kog dela naše kuće ili dvorišta dobro poznati glas koji viče sladoled. I tada poput metka brzo tražim novac, a radije jaje iz kokošije gnezda i pravac ulica. A tamo se redom ulica puni dečurlijom. Često čujem kako Panić kaže, de Slavko daj po kuglu ovoj mojoj dečurliji, platit ću ti kad žena donese novac kući. Slavko uz negodovanje da sladoled, ali mislim da to više radi zato što je human i zato što mu je žao dece. Dok je tako juče Slavko opet vikao sladoled, gledao sam da što pre na vreme istrčim na ulicu. Kapidžik nam je, znaš, i sam postavljen između dva ozidana stuba odvojena od kapije i ne znam otkud, baš kada sam pokušavao da istrčim što brže na ulicu i Stanko je imao istu zamisao, pa smo se onako bratski dobro sudarili upravo između ta dva stuba na kapidžiku. Popadali smo kao dve zrele kruške sa drveta, svako na svoju stranu u prašinu. Od bole ja sam trljao levo rame, a Stanko desnu polovinu glave.
Sedeo je dole razvalivši usta koliko god je mogao, dok sam ja pokušavao da ga ućutkam. Strahovao sam da ako otac čuje da se neko od nas dvojice kmezi, sigurno neće kupiti sladoled, jer niko nije voleo takvo naše ponašanje. Prestani, Stanko, pa nije baš tako opasno. Ti znaš, tebe ništa ne boli kao mene. Prestani, Stanko, sad će doći otac. Baš me briga, neka dođe. Ostaćemo bez sladolede, molim te, prestani. Baš me briga, ne moraš da ga dobiješ. Ali, Stanko, nećeš ga ni ti dobiti. Nakon ove rečenice, moj ti Stanko ustane ko bela lala i reče, kao da nikad nije plakao. Dobro, daj 5 dinara za kuglu, pa neću ništa reći ocu. I ja šta ću, tutnuh mu u ruke poslednjih 5 dinara i požurih da bar pronađem u gnezdu jedno jaje za sladoled, dok se glas sladoleđa sve više pojačavao kako je prilazio našoj kući. Majici sam kasnije objasnio da sam Stanku kupio sladoled, a da sam iz gnezda uzeo jedno jaje za sladoled sebi. Majka me pomilovala po glavi i rekla, dušo moja, baš se radujem što si to učinio, kako je lepo što vodiš brigu o mlađem bratu. Došlo mi je, brate, da iz kože iskučim. Kada bi mati znala cijelu priču, mislim da bi se debelo razočarala. Bila me sramota u ime Stanka ucenjivača. Bravo, bravo, Nadice, bravo, Nadice. Pa evo, malo pričamo, malo na poeziji. Malo čitamo, jesu. Malo čitamo, zašto da ne tako nam turamo ovog autobusa na... Jel' tako? Na svakoj različite stanice, jel'? Da je, pa tako. Sad smo točili gorivo. E, to. Pričemo dalje. Na benzinskoj, je li Daroda ili Darinke seko? Seka. Kako će to, da, mene svi seka. Da li sad sve mene na vreme sedne za volan i malo, a? Ja. Pa da kažem iskreno, da. Te povuči zelja, a? Da. Vozila me autobusom, jao, koje to iskustvo bilo. Gde si išla? Išli smo, valjda, ne znam, negde u Srbiju smo išli. Pa išli smo dole sa Bugarsku. Sad ovih dana, mislim da... Ne, prošle godine. A ne, pretprošle godine je to bilo. Ima više. I nema. Dobro, ajde. Ajde, bude tako. Znači, išli smo za Bosilgled, ajde bre. Ne znam. Znači, u kondiciji se ne ispuštaš volan dok... Ne volim da vozim nešto, Đeko. Sad, od kako sam u penziju, nisam baš nešto. Više voli da igra nego da vozi. Ma, dok god ti ideš tamo i mrdaš na igranke... Ti vozi, vučite volan, molim te, ja ne znam. Dok te oko drži tamo kod Siniše, Jeste, to je istina, da volim. Da. Tu volim da ode malo da kod Siniše. Volim Picado. Eto, sve što je vezano za pucanje. Jeste. A čekaj, to su mi dobro. A u mladosti jesi se bavila ovako sportom, a nisi imala vremena za... E, jesam. Ali to je bilo opet tužno. Taman krenem na rukomet na Dinamo, krene gostovanje Novi Sad. Kaže, moj tata, ne može. Što ne može? Taman krenemo na večer, uveče, znaš, ono, ne može prepodne više da se postigne, termini ovo ono, dođemo uveče 9 sati, 10 sati, Dinamo je, moram cedulju. Tata, gospodine Nikola, Darinka Stankić je do tad i tad bila na rukome. Sve mi to dosadilo, svi na more, ide se na moru, ide se na Zlatibor. Sve treniram i kad dođe vreme za pokret, ja ne idem nigde. Sve batalilo i ne idem više nigde, bre. A u to vreme, Ajde, bre. Dinamo... Koliko je znao, roditelj, roditelji, puštajte decu da žive. Dinamo je bio Jugoslovenski rukometni klub. Jeste. I to baš... Žestoko. Baš je žestoko. Što ja kažem, x puta ponavljam i za mušku i za žensku selekciju. Oni bi sad igrali ladno... Pa Mira Kosanović, naša komšinica, brate, i dan danas rekreativno se skupljaju, idu, takmiče se, rade. Ladno bi igrali Ligu šampiona ili bar neko evropsko takmičenje. Tako je. Ja pamtim baš ono, išao sam tamo još kad je bilo rukometno igralište na Dinamo, a kad su posle prešli u halu sportova. Eto, ja pamtim, mislim, išao sam, voleo da gledam. Znači, karijera sportska u mladosti, ali zato si sad nastavio. Ali sad rastavio. Ja stalno kažem, sve ono što sam vorela u mladosti radim sad u starosti. Ali stvarno sve, bukvalno sve. Tako da i ovo preporučujem. Volim da čitam,
ljubavne romane. O. Dobro, volim ja i ovo, mislim. Svaki voli nešto. Ja, voliš da se opuštaš, znači? Volim. Volim. Sve što volim da čitam o univerzumu, volim da čitam o hrani. Od Nazareva sve knjige posjedujem, jer sam vegan, to kažem. Što znači, sve ono što sam volela, radim sad. A čekaj, gde pominješ vegan? Ili ima neka specijalizirana radnja u Pančevu? Naravno, zdravih hrana koliko hoćeš. Ne znam, ja znam. Prodavnicu zdrave hrane ima koliko hoćeš. Čak se u Beogradu i održavaju skupovi, sad momentalno ne, ali inače održavali su skupovi baš veganski za predavanje. O svemu i svačemu, naravno. Ja to je skupo ovaj to, ono, mislim... A, da ti kažem, znam, ako nije moram skupo... Moram da pitam, ne znam, ono... Pa dobro, skupo... Zavisi šta hoćeš, da li hoćeš da se gala hraniš ili malo skromnije, ali... Veganska hrana, to je sirova hrana, tako? No da, sve sirovo. Sve sirovo. Ja jesam vegan, ali nisam čist vegan. 100%, da. Ja sam vegan sa jednim kuvanjem. Dok ima vegana koji su samo na sirovo, na blendiranju, na salatama, ceđenjima i tako. Ali to je prava stvar. Malo nade da čujemo, a? Može. Ajde, kreće autobus, pa pravit ćemo pauzu. Stari hrast, Nada čita. Pauza. Evo opet jedan deo iz ove knjige Pisma Andriji, to opisuje život Anđelka. Imamo da se prisetimo mladosti. Seko. Ajde. Znam da sam ti već pre nekog vremena pisao kako sam se zaljubio i da znaš, još uvek važi ta moja ljubav. Cana je savršena. Juče dok sam se vozio biciklom desila mi se velika nezgoda. Uplela mi se grana u zadnji točak, a ja mislio kako ću lako preterati preko nje. Bubnuo sam koliko sam dugačak. Sve to se dogodilo na ćošku kod tetka Mari i čika Ljubiše, tri kuće dalje od Canine. Išao sam da obiđem njen sokak, ne bi li je možda video, bar na prozoru, kibic fenseru. I tako padnem ti ja. Dok sam zabrinuto posmatrao povaliku odarotinu iznad levog kolena, odjednom se stvori ona. Jao, a u meni se podigla oluja, pa ni da beknem. Spustila se na kolena do mene i pritom lagano pridigla roze suknjicu da je ne isprlja. Šta ti se desilo, crni Anđelko? Upita me brižnim glasnom, ma da se istopiš od miline. Ni majka nema tako brižan glas kao ona. Ništa, jedva sam procedio među zube dok je ona stručno razgledala moju ljutu ranu. Kako ništa? Pa ovde će ti lekar zalepiti par kopče, samo da znaš. Ma kakav lekar, kao ja se naljutio. Nije meni ništa, sad će mati to da ispere rakijom pa će me proći. Hoćeš da ti ispratim do kuće? Upitala me tiho, gledajući me onim sjajnim plavim očima. Ma ne treba, sam ću, vidiš. Dok sam ustajao, dobro sam stegao zube da ne jauknem pa da se obrukam, a bolelo me je kao sam vrag. I zamisli kako je spretno to devojče, zagrli me iznenada i poljubio obraz, nisam stigao ni da reagujem. Dopratila me je do kuće, vešto me pridržavajući da ne bih kojim slučajem pao. Išli smo u tišini, verovatno pod utiskom onoga što nam se desilo. Imao se osjećaj da mi se i pri samoj pomisli na to obrazi pale poput šibice. Nisam imao smelosti da je otvorena pogledom, jer mi je njena blizina u isto vreme stvarala i osjećaj udobnosti i nelagode. Dok smo hodali, u stvari dok je ona hodala, ja hramao, u vidokrugu mi se stalno uplitao njen plavi ukovrđeni pramen. Nemirna kosa moje Cane podrhtavao u ritmu naših koraka. Udisao sam tragove dečijeg sapuna sa njene kože. Podsjećala me na sasvim male devojčice koje se nestrpljenjem čekaju da pođu u šetnju. Veruj mi da još uvek osjećam poljubac na obrazu. Tako sam taj poljubac prihvatio kao nagradu da sam čak i zaboravio koliko je bolelo kada mi je lekar na živo stavljao kopče na ranu te večeri. Mm. Eto, pričala si o ljubavi, evo, ljubav na delu. Naravno. Ljubav bez obzira na godine. Na godine. Ljubav je ljubav. Pa su te ljubavi male najvažnije i najdublje i najživlje. Pa jesu. Ali zahvaljujući toj fizičkoj aktivnosti, Adar, fizička aktivnost, mislim, bavljenje sportom ovim godinama, manje više ishrana tako mogu biti lepi penzionerski dani. Jesu. Jedna nova mladost. Jesu. Bez obzira na godine,
Eto, ko bi rekao, evo primjere, večera se toliko aktivnosti i igranka. Seka voli kolač sa rogačem. Evo, neko ti izda. Ne si pročitao, jeste! Pa molim te, vidi ko te to ocinkario. Snežo, da. I sa makom, snežom. Sve što ima veze. Vedo, jer možemo mi da pitamo, možemo, što ne bi mogli, ako hoće neko da se uključi putem video linka, samo treba da nas pozove, evo i da popriča malo sa našim gostima. Zašto da ne? Evo, Dušica Duda Dečanić, ona je pozdrav. Eto, to je moja školska. Pozdravljamo. Razmirina sestra, ja? Eto, vidiš. Sve vas pozdravljamo i mi isto. Divno. Ajde, ako hoće neko da se uključi, ako imate nešto da pitate, da porazgovarate, pa da vas vidimo kako bi, mislim... Jel imate vi neke fizičke aktivnosti? Ako imate, pa da ima kako vi izgledate. Kažete što znate. Kažete što znate. Možda znate da cepaju karte. Kao je, ona sad kad idem da se našminkam pa će da dođem. Ne treba se šminkati, ali meda će da vas ulepša. Ne, vidi se to ništa. Da vas photoshopira. Ne treba da brinete. Jel šopira ili šopira? Šompira. Prema to ne... Šamponira. Ne treba da brinete... Medo, kako je, samo ono, treba telefon okrene? Tako je, telefon da se okrene horizontalno i da nas pozovu, ništa više. To je sve. Ajde, to... I onda je direktno u vezi. Direktno uključenje. Super. Ajde, bre, to sam... To je dobro za mene, sljedeći put da znam. Ajde. Da onda komentarišem. Ajde, to sam i ja naučio, a možete i vi, evo. Neći. Ma, ništa, pošto... Ajde, probajte da se uključite, pa... Eto, sat i po, pričamo, družimo se... Već! Pa, nije sat i po. Možemo da idemo, ajde, završavaj se. Nije sat i po, ali jeste sat i 15 minuta. Izvini, mislim, ja malo preterujem, ali mi smo predvidjeli da to bude sat i po. Toliko nam je ovako termin. Fino, fino. Nego bi voljeli nekog da vidimo in live, da nam se javi. Za sada se niko nije prijavio. I šta misliš, da li smo uspjeli večeras, recimo, da približimo srednjoj generaciji, tako da ga zainteresujemo, da dođu u četvrtak na igranku. Naravno. Pa oni koji... Pa ja mislim da da. Ma da. Znaš šta, volili bi, eto, ako neko prvi put dođe, zahvaljujući ovoj emisiji, da se javi tebi tamo. Još što bi to bilo lepo, ja bi odmah znala tebe. I onda napravite konekciju uživo. Naravno. I ono je lajp. Lepo bi to bilo. Nema veze, možda dođe i u Streljanu, možda dođe... Neka dođe gde hoće. Možda dođe u klub tu... Naravno, Siniša da znaš. Da, da. Vidiš koliko te reklamiramo. Svi u Streljanu. Pa zašto da ne? Jer ovo i moment da skrenemo... Siniša je divan čovjek i lepo ima strpljenje i hoće ljudima da pokaže i baš je okej. Da skrenemo pažnju da bez obzira na svoje godine mogu da budu aktivni. Naravno, naravno. Zašto da ne? Pa evo i meni prvi 65 godina, pa ne silazim sa steđa. Dobro kažeš, naravno. Pa bez veze, zašto bi ovi sišao, mislim. Ne, moj, ne, praviš neko mlađe mesto kad ne možeš. Ma da, molim te. Ajde, probajte. Ej, dobar si. Jednostavno, pa šta ja da radim? Deca rastu, rastu oni. Kaži mi, si ti u penziji? Kakva penzija, bre? Nikad steko. Ko meni da da penziju? Imam ja staža dovoljno. Ali me penzija ne zanima. Ma daj, molim te. Imam ja 10 godina estrade, 6 godina kafić i 15 godina ovdje prodavnicu. Prodavnicu, 31 godina. Pa dobro, imaš ti. Ma, nije problem, nego neću šta će meni to. Jeste, ko prihvati penziju, prihvati da je star. Čuo se ko? Gotovo. Neka, samo neka. Oh, super. Ne. Nema potrebe, ajde, evo... Nema potrebe. Ne, nema potrebe. Sad ću vam ponovno preko studenske da nađem neki poziv. Da, mogu. Da, ja sam se malo pre zezo, sam upisao ženu na fakultet naš. I ona sad ima studenta, pa da obezvežim se. Studio se 65 godina. Ajde, pa jesu, mojki moji se zezali, ja stavim tu, kada je moja žena.
I ima student, ove, što da ne, pa takav i posao, mora da se šalimo. Nego, Daro, ja te pitam nešto, povuče li te želja opet malo da se aktiviraš ovako na, u saobraćaju, ono, što se kaže? Pošto vidim tu ispred... Svaki manše svira, vidio si i sam. Da, vidim ja sprobio. Naravno, niko ne prođe, retko koji prođe. Da se ne bi javio, da ne bi svirno, evo, mahno, redko. Prodavnice zdrave hrane. Eto, reklama, reklama, neka, neka. Neka, naravno. Zdrava hrana. Gde to? To je iz Francuske, verovatno. Afion. Naša šoferka. Lepo. A, da. Pa kod njih kupujem, treba tako. Radice! Pozdrav. Eto, vidiš. Reklamiram te, a? Pa ne, besplatno. Pa besplatno reklamiram. Pa ne, pa i treba. E, gdje su ding-dong reklame? Pošto su mi samo finansirajuća televizija, ako neko hoće baš da se reklamira, evo ovdje. Medo, molim te, okreni ovaj kameru broj 1. Okreni kameru na ovaj nas zide. Šoferka autom. Dakle, ako hoće neko da se reklamira ovdje kod nas... Blažo! Ja, nisi više u Americi, Blažo! Može se reklamira ovdje, evo, na ovom našem billboardu. Može, stavimo ime vaše firme. Možete da pozivite voljenu osobu. Oglasi lične prirode. Da, oglasi lične prirode. Ne, ne bez... Super. Pa da, bez veze... Mile vole radu, ili recimo... Radja voli Milete. A ovdje, ovdje držimo... Ne, može, ne mora lova, može ovako u pivu. Znači, može i jeleni. Može, može u jeleni. I tebi ugovara i u pivu. Da, znači da, sebi. Da. Znam kaže, znači. Marko, ja mogu pivo, a on hoće keš. Dobro, nema veze. Pa pretopim ja posle pivo u keš. Dobro. Dualna trgovina. To je dozvoljeno, to je ovaj razmena dobara. Da. To tamo nema faktura odavno funkcionira. Izgleda nema mogućnosti, neće. Ne da neko se nije prijavio. Neće niko, šta je to? E, baš ste neki, baš smo hteli da vidimo kako to funkcioniše. Da. I niko ne zove, pa Bože što... Ej, da Bibi gledao ovo, ona bi se sad javila. Dobro, nema veze. Uglavnom, hoće mi jedi, imaš još neku pesmicu za kraj? Ja imam. Ajde, nešto lijepo. Jedno, ovaj... Pa sve su lijepe kod nje. Čekaj, ti pitam nešto, koliko si zbirki do sada izdala? Osam knjiga sam objavila. Osam knjiga. Evo, tranzicija, svi znamo što je tranzicija, jel da? Tranzicija muzike. I Urlik je tranzicija muzike, može da prihvati i detaljno obradi kako bi se isto tako detaljnije slušalo. Jer do pojave tranzicije nije ni bilo u muzici inspiracije. Mislim, ovo je sarkastična variacija. Jasno, kratko i dovoljno ono informativno. Dragi prijatelji, šta da vam kažem, bilo nam je zadovoljstvo što smo večeras sa vama, a posebno zadovoljstvo što smo se družili večeras sa ove dve simpatične dame. Simptomatične. Da. Darinka Stankić, molim. I Nada Kajić, izvoli, Daro, molim te reci šta hoćeš. Pozdravljam sve što nas prate i što nas ne prate. Ali koji će gledati ovo u odloženom. Naravno. I moje putnike posebno. A da ne kažem moje kolege i koleginice, iako sam penzioner. Zna se to. Tako? Nado. Ljubim tu oko. I ja tebe. Volim i ja vas. Tako kaže? Tako, volim i ja vas. Džeka Andrew Carey. Kaže, zdrava hrana su sponzorisati sa... Sa bozom i kombuhom. Ba može kombuh, mislim, evo. Sve se prihvaća. Kako ne kombuha, to je još daba kad je radio kombuhu. I ona tebe pozdravlja, tako i treba, sigurno. Dragi prijatelji, budite pozdravljeni. Evo, naš i vaš sledeći susret je koliko već u ponedeljak. Priče ovdje jedna dobra svirke. Izvoli. Ovo je za tebe, Džeko. Bravo, Blažo. Bolje nego Heineker. No, mislim, nije. Zdrava hrana.
Zdrava hrana, zdrava hrana. Naravno, ne, to je zdravo piće. Kombuha. Zdravo piće, šta da kažem? Za mladiće. Hvala što ste bili sa nama i vidimo se i čujemo. Evo ja ostavljam ovo organizaciji slobodnih umetnika. O, slobodni. Da malo, da. Za kulturno dešavanje, Đeka. O, hvala. Tako, malo. Molim ti, zoomiraj da se vide naslovi. Divno. Naslovi. Čekaj, nešto slika, a dobro, krenula. Đeko, hvala što si nas zvao, ja to sad u množini, onako, ma, ne, ništa, leću da kažem hvala što si me zvao, jel da? Ma jogu, baš mi je bilo lepo, jako sam se bojala, mislila sam trema, kako će to da prođe, šta će to da bude i tako, a s obzirom da sam videla da je to tako fino, morat ću da razmišljam pa da skupimo se mi opet tako negde, pa da napravimo opet. A odim u barandu tamo, pa. E, tako, može. Super! Evo, pozivimo Zoricu Dragojevac, našu drugaricu. Znaš što, da nisi došla, ja bi ovu kameru uključio kad tu na autobuskoj stanici, kad stojiš. Pa da, i onda jedan mikrofon tamo mi stavimo pored ovoga, stajališta. A stvarno jeste, jer ja kad idem, mene ne treba videti, mene se čuje. Da li sam ja s ove strane ili s ove? I eto, kako ne... Jedan dan je on stoja na prozor i njega nisam snimila, on viče, Daro! A ja... Vidi, čovjek si ima posla. Da, eto, našao bi ja načina kako da odradimo željeni program. Da, molim lepo. Oče spozor. Goca Dragišić, pozor za sve. Evo, naša rukometašica, ova košarkašica, sudija. Da. Ej, moram i sa Gocom jednu emisiju da napravim, to sam rekao, i jednu priču o ženskoj košarci. Eto, već imaš, prema tome. Ma, nije problem, ali to treba čuti ovdje, da se nekad igrala i košarka ženska, i to dobra košarka. Jeste. A Goci iz te prve ekipe koja je počela žensku košarku. Dobro, mi smo Končevci imali dobre rukometašice, kad se setim samo koje su sve bile. Sad su one sve stare bake, ali... Nema veze, dobre bake. Dobre bake. Kakve su to bake? Dođite četvrtkom u dom i ona... Pa da vidite, da provjerite. Ili u Streljanu Kosinišću. Može i to, može i to, naravno. Da vidimo koja baka ima dobro oko. Koja će ga potrefi. A i vaše oči, da, bolje tamo nego kod ovog Petkovića tu u ovoj, koja je to ulica? Ovdje, bre, bolnica gde je ova. A, 6. oktobra. U 6. oktobra. Šta ima tu? Pa, očna bolnica. A to? Pa bolje vidite da proveravate dole Kosinišće nego... Nego ovdje, ko doktor. Vidite, za katarakta se čeka godinu i pol dana. Strašno. Ej, budete pozdravni. Pozdrav svima. Pozdrav. Evo, Meda, moja malenkost, naše gošte. Đeko, hvala. Nema na čemu. Medo, hvala. Hvala i vama. Dakle... Sad si za nas Meda. Aj sad na sliku. Dara i Meda, Dara i Nada Kajće. I šta da kažem, vidimo se i čujemo za 4 dana. Ajde, muzika. Ide malo muzikice. Obavezno pozovi Gocu, legendu, i pozdrav za Gocu. Pa da, Gocu. Ja sam rekao odavno, pošto Goca prati nas, a mi smo drugari. Ja sam dobar drugar sa Gocom. I sa njenim suprugom, mojim drugarom, i nema problema, mi ćemo da se dogovorimo da Goca Dragišića dođe ovde sa drugaricom, tako ćemo da pričamo ko nas troje večeras, i to je to. Evo malo muzike iz studija, dok ja pijem pivo, evo Valentin Mika, naš drugar. Koliko se pozdravlja, mi smo još uvek u stvari, ja tek sad primetila. Malo muzike, ide muzika iz studija i ja pijem pivo. Bez etikete, pazi, neću, kad platite ove sponzorisanice, da kažem koje pivo pijem. Ali neću radim za džabaka. Mogu pijem pivo za džabaka, ali neću da radim ovo, da reklamiram. To je to.